Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Srđan Đoković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro našao. Kako se osjećao kad je Novak diskvalifikovan na osnovnom prvenstvu Amerike, iako je bilo jasno da će osvojiti prvenstvo? Zbog jedne nesmotrenosti, slučajno je udario sudiju s loptom. Sudija se ponašao kao da ga je udario snajperom ili mitraljezom. A mislim, Novak je dostojanstveno prešao preko toga. Da, on je pokazao kako treba reagovati u takvim situacijama, nepravednim situacijama. On jeste napravio grešku što je katapultirao tu loptu, ali nju nije pogodio u vrat, nego je pogodio u rame, ali dobro. Mislim, ona je to malo više dramatično predstavila nego što jeste. Novak je doživio diskvalifikaciju, a mi smo to doživjeli kao diskriminaciju. Kao udar na Srbiju. Nažalost, eto, dešava se to zato što je to sport bogatih zemalja, bogatih ljudi, i neki tamo Srbin iz siromašne zemlje je najbolji na svetu već 10 godina. Teško je to podneti. Isti potez je bio oprošten i Sereni Williams, i Federeru, i mnogim znanim i neznanima. Ali njega kao da su čekali. Da li je to osveta za te trijumfe koji su iza njega, ili za osnivanje nekog nezavisnog udruženja igrača? Pošto su moji sinovi bolji od mene ko konj od magarca, naročito on, a i ova dvojica idu tim putem, ja sam svoju misiju završio. A on je ovako rekao, obazirujući se na to što se desilo tada: molim vas, nemojte da napadate ženu, ipak je ona bila istraumirana i ja sam nju udario, i neka se to ostavi ad act. I ja bi to tako i uradio. Treba da se okrenemo onome što je on uradio i što će uraditi u narednih nekoliko godina. Odakle mu snaga i u trenutku revolta i u trenutku nepravde? Pa da nema takvu snagu, ne bi ni bio tolike godine najbolji na svetu. U svakom pogledu najbolji na svetu. Razlika između njega, izvinjavam se, između njega i ostalih tenisera je što je on samo trenutno teniser, a oni su samo teniseri. I tu se završava njihova misija. Tako je. Gospodin Đoković, moram da vas pitam, nikad sa vama nisam razgovarala posebno ovako o tim ličnim stvarima, ali negde kao roditelja koji zna da se pohvali da dete najlepše crta ili da je naučilo da veže petlu, pa su roditelji ponosni na svoju decu za neke normalne životne stvari. Kakav je osjećaj jednog roditelja koji ima sina koji je prvi na svetu u nečemu? Dakle, koja ne može da ospori ni komšinica, ni prijatelj, ni baka, ni deka koji će da tapšu svoje najmilije po ramenu da kažu da su najbolji, nego da je zaista najbolji. Kakav je to osjećaj? To je dobro pitanje. Ja bih krenuo od početka. To nije bilo uvijek tako. Da bi se došlo do ovoga, bio je krvnički rad od jedno 15 godina njega i njegove porodice. I posvećenost, i pozemljivanje, i požrtvovanje. Mi smo živjeli njegov život 15 godina, naročito ja. Ali najveći problem u ovom poslu, ja namjerno kažem posao, jer se igra za pare, igra se većinu u stranim zemljama, da je to, tako da kažem, sport ljudi koji imaju pare i koji vode te zemlje. Jednostavno je on ušao u tu priču bez mog insistiranja da je on najbolji, najlepši, najbrži i tako dalje. Ne. Nerealnost u ovom poslu strašno puno košta. Ja znam da svaki roditelj najviše voli svoju decu, najviše na svetu, ali realnost je strašna stvar za budući razvoj tog deteta. Jer ako ti budeš nerealan kad je tvoje dete u pitanju, kad tad će se to na loš način odraziti na razvoj deteta i na razvoj čitave porodice? Tako se dešavalo i u ovom svetu tenisa u kojem smo mi već toliko godina. A jeste li imali neka dilemu kad je realnost? Nerealni roditelji su upropastili decu i upropastili porodične odnose. Samo zbog. A ja to nisam uradio. Ja sam Jelena Genčić, njegova teniska majka, Nikola Pilić, njegov teniski otac. Ja sam Jelenu Genčić pitao kad je on imao 16 godina. Kad je imao 6 godina, ona mi je rekla da će biti naj. Sa 17 godina prvi na svetu i tako dalje. Malo je omanula.
malo je bila previše optimistična, pa sam ja onda pitao trenera u Italiji, u Austriji, u Francuskoj, u Americi, nikada nisam čuo drugo mišljenje. E, kad je to tako, onda ulaže. Onda si ti poverao. Tako je. A brez toga, ovo je mnogo skupa zabava da bi ja odlučio da je moje dete talent. Ali mnogi roditelji su imali opsesiju da od sinova naprave i tenisere i fudbalere i te emisije su vrlo loše završile. Deca su čak i prekinule s njima sve kontakte i žive ko zna gdje. Mislim, to, ideje su sjajne, ali način na koji oni to pokušavaju svoje dece da naprave očito nije dobar. Znači, ti si tu kao roditelj da pokažeš pravi put svoje deci. Ja nisam za to da ti dete od 5, 7 ili 10 godina pustiš da ona odluči o čime će se baviti u životu. Mislim, to nije način na koji smo mi radili. Mi smo našoj deci pokazivali put. Pa ako iz jednog puta ne uspe, pokažeš mu drugi, pa treći put. Ali ti si tu da ga usmeravaš i da mu pokažeš kako treba da se ponaša sutra kad se nađe na ulici, u školi, u obdaništu i tako dalje. Negde u javnosti. Jer dete se ponaša onako kako je video da se ponašaju njegovi roditelji i kakva je situacija u njegove kući. Evo, poslije svega, da li ti možeš da gledaš Novakove mečeve? Nekad kad se mnogo nerviraš, ti odeš negde i javljaju ti rezultat. Jeste, pa vozim auto pre svega. Čekaj, nemaš više živaca da... Pa nisam imao nikada sad, naravno. Da, mislim, za moje dete sam imao, za moju decu. Za moju decu, Đole čak bio i veći talent od Noleta. Da, ali... Marko igrao fantastično, ali opet je ona priča koju smo malo ispričali, realnost, moraš budiš objektivan. Oni su ušli u Novakov svet i bilo je mnogo teško to da podnesu, naravno što Marko, pošto je Marko bio 4 godine mlađi od Đolete, nije mogo nikako da podnese, nije mogo da iznese taj teret ogromnog brata koji ima u svom kući. I zato su napustili taj svet. I otišli u nešto drugo i to drugo rade sjajno. I opet su bolji od mene. Mnogo je teško biti objektivan za mnogo manje stvari, kamo li za tako, za sudbinu nečiju. A evo i znate, sami ste prosto svesni toga da je Novak napravljeno revoluciju u tenisu, baš što se Srbije tiče. Mnogi mladi su krenuli putem njegovim, krenuli su treniraju taj sport, da vežbaju, ali mnogi roditelji su tu u svojoj deci videli nekog novog Novaka Đokovića i pretenciozno. I sada, kako ste znali kad je granica? To je negde pitanje kao roditelja. To je sjajno što roditelji gledaju na taj način i žele da im deca budu drugi Novak. U stvari, drugi... Imaju odličnog uzora i dola. Toliki dobro rezultate naprave kao što je Novak napravio. Ali način nije dobar. Kod mene je došlo svega nekoliko roditelja od mladih tenisera. Samo Danilović, ko je došao? Danilović i još nekoliko roditelja. A sad, niko nije došao ni da pita, ništa. Pa jo. Sve oni znaju. Pa ne, sve oni znaju najbolje. A ja bih sve dao da sam u vreme kad je Novak stasavao kao tenisar i kao ličnost. Koga si imao da pitaš? Nikoga. Da sam imao nekoga da pitam na koji način ja treba da odradim neke stvari kad on napuni 8, pa 10, pa 12 godina i tako. Sem Jelena Genčić koja je bila tu, ali Jelena Genčić 11 godina je rekla ja ne mogu više njega da treniram, on je toliko napredovao da mora da ide negde drugde. I onda ga je poslala kod Nikole Pilića koji ga je jedva prihvatio jer on ne prihvata decu ispod 14 godina. Međutim, kad ga je video, ostao je tamo 4,5 godine sa prekidima. E kako si gledao i povrede i odsustvovanje sa terena i nepravde koje su Novaku tokom karijere nanete? Jesi ti verovao da će on uvek da se vrati, da će ponovo da igra bolje nego ikad? Evo vidimo sada, posle raznih pauza, on je mnogo zrelije, usavršavao igru. To je potpuno novi kvalitet kod njega. Ma on, Mariću, napreduje iz godine u godinu. On i sad napreduje sa 33 godine. Pa evo, gledali ste sad Rim. On Rim nije odigrao više od 60-70% svojih mogućnosti. Nije trebalo više. Pa nije bilo potrebno više, a moje mišljenje je da on klasa za sebe i da je već sada ubedljivo najbolji teniser svih vremena i jedan od najboljih sportista ikada u svim sportovima na čitavoj zemaljskoj kugli.
a sve te rekorde koji još nisu na njegovoj strani će u narednih godinu, dve prebaciti na svoju stranu. I tebe je često pitao šta dalje. Prvo, on se zadovoljavao da bude jedan od velikih igrača, pa posle najbolji na svetu. I onda ti je rekao, hoću da bude najbolji iz svih vremena. Tako je. Pa ne, pa i on uvijek imao to, ali smo kroz priču dolazili do te stvari, jer sam mu rekao u jedno vreme kad je rekao, ako bude među 20 na svetu, kad je imao 13-14 godina, to će biti super. Ja kažem, sine, to možeš i bez pomoći tvojeg tata i porodice, samo ako ćeš da budeš broj 1, nastavljamo da smo stali. Nikada više nije pomenuo ništa sa broja 1. To je ta, kako da kažem, autosugestija. Često razgovaram na nekim fakultetima u Srbiji i u Beogradu i tema je o tome kako ništa nije nemoguće kada se stvarno želi. Ti uvijek u životu treba da imaš najveći cilj, onda će se on možda i ostvariti. Ali taj cilj, da bi došlo do tog cilja, ne smiješ da gaziš nikoga preko da bi došlo do tog cilja. E, na taj način smo se mi ponašali kao porodica i Novak i napravili smo ovo što smo napravili. U najgore vreme za Srbiju i srpski narod. Novak Đoković je prva pozitivna priča iz Srbije. Govorilo se da je on za Srbiju učinio više nego sva naša diplomatija. Dobro, da je bio najbolji ambasador. Da je on srušio tu crnu legendu o Srbima koji su širile i CNN, i američke novine, i da je to, da zahvaljujući njemu, njegovim pobedama i nešto da zahvaljujući njegovom ponašanju koje je bilo skromno i šarmantno, nova priča iz Srbije krenula. Tako je. Pa on je, kao da ga je Bog poslao u najgore vreme i najteže vreme za Srbiju i srpski narod. Kao da je pokazao da mi nismo najgori na svijetu. Ali ste nekada mu savjetovali da ne iznosi javno svoje mišljenje, da se ne okarakteriše kao neko, nije to dobro za ovaj svet, ćuti, budi najbolji, budi to što jesi, gledaj za sebe. Mnogi naši koji su želeli da odu u beli svet, koji su uspeli, vrate se posle 3 meseca, pa ne znam, zaborave srpski, pa kao ne znamo kako se kaže. To jedino kod Novaka, kod najboljeg, se nikada nije videlo. On se negde uvijek zalagao i za srpski jezik, i za srpstvo, u trenucima najtežim. I koji su vaši savjeti bili? Da li da ulazi u taj deo koji je mnogo prljavio od ovog sporta ili da ostane to što je? Ja sam rekao da je on bolji od mene kao konj od magarca. Ja da mu kažem nešto. Ja njemu da kažem nešto. Obišao je zemljenu kuglu na desetine puta. Upoznao se sa svim svetskim liderima, sa najpoznatijim, najbogatijim ljudima na svetu, naučnicima i tako dalje. Čita neverovatne stvari, zna iz sveta nauke strahovite stvari. Ja da mu nešto kažem. Pa nisam ja, ne biš Višković da mu kažem, e što je odigrao drop shot, što nije odigrao passing shot, e što je odigrao ovo, što je promašio. Njemu da kažeš nešto. Novaku. S tobom nešto nije u redu. Ja sam se na takav način ponašao i uvijek ću se ponašao. Ne uvijek imao pravo. Ja uvijek, evo sad, prvi put govorim ovako javno. Pobedio na turniru u Americi i najavljuje speaker, kaže, Novak Đoković, Kroeša. On kaže, meni to ne smeta, svejedno, da li Srbija, Hrvatska. On je toliko iznad tih priča da za njega je to smešno. Ali umeo da se bori i da ruši nepravde. Ali na pravi način. Ona je danas svoju zemlju i svoj narod. Razumeš? Ali isto toliko tako poštaju i sve narode iz okoline. Evo sad kad se dogodio ovaj kali u Zadru i na koji način su se okrenuli... Kao slobodioca. Pa to je, ja ne mogu da vam opišem. Kao da smo bili u Šumadiji. Eto, tako su se ponašali prema nama, a naročito prema njemu. Ali recimo, znamo na televiziji kad je pravio show programe, kad je zaigrao kolo, kad... Pa da. U tog show koje je gledao u LA-u 80 miliona ljudi. I onda je ustao i rekao, imam jedno iznenađenje i doveo našu folklornu grupu iz LA-a, oni su igrali kolo, on je ustao i igrao, mislim, tad nije ni znao da igra, sramota jedan, njegovu majku, majka mu je igrala neka folklorna.
To je bez veze bilo, ali... Je ga majka Polske naučila folk? Normalno, već naučila. I onda je pozvao i voditelja, i onog glumca, i svi su zajedno igrali folk. I to je promocija Srbije neverovatno velika i koja ne može da se plati ni na koji način. Ne postoji, ali ono što Novak Đoković jeste zaista vrhunski sportista i to je neosporno. Ali ono što je on uspeo svojim ponašanjem u pobedama, u porazima da pokaže svim našem narodu, baš posebno našem nekako, a onda naravno mnogo šire, je da nikad nije kraj dok se ne svira kraj. On šta je znao da napravi u trenucima potpunih preokreta, kada već mislimo da je sve izgubljeno, desi se nešto sasvim neočekivano, desi se taj Novak Đoković koji pomeri nam potpuno mozak i shvatimo da je tako i u životu. U pobede. Mi treba to da radimo i u politici i ekonomiji. U porodici, u životu. Kako da se ta iskustva primene i u drugim. Pa treba izučavati Novak. I sad i u budućnosti. On je uveo nešto novo. Kod da nije tipičan Srbin. Možda su Srbi bili takvi nekada, umeđu vremenu su se promenili. E on je pokazatelj da se vraćamo... Oni se odmah predaju. Da se vraćamo na stari put, koji je pravi put. I hvala Bogu da je on uzor, hvala Bogu. I na svaki način treba gledati kako se on ponaša i kako se ophodi prema svima. To je jedini način da opstanemo u ovom svetu, pošto smo mali i siromašni. Mi moramo jednostavno da pribegavamo nekim drugim stvarima, a Novak je pokazao koje su te stvari da bi nas uvažavali u čitavom svetu. Evo, mnogi političari sada, ako žele da dođu do najvećih lidera sveta, oni se pozovu na Novaka Đokovića. Je li on veza za... To je uvek bio. Pa evo, jedan koji je bio kod vas skoro, sad kaže, posle mene dolaze zločinci. Evo, ja sam zločinac, on je dobročinilac, razumete? Tako da ti političari neka rade svoj posao, mi ćemo raditi svoj posao. Evo, nešto se menja, napreduje, pravi se u Srbiji, prave se putevi, fabrike, napreduje u svakom pogledu. Nadam se da će se to tako nastaviti. I ne samo zbog nas koji živimo u ovoj zemlji, nego i zbog onih Srba koji su otišli. Otišli su u beznadju, u neperspektivi koja je bila u ovoj zemlji. Nadam se da će se to promeniti i da će se oni vratiti, jer bez njih nema ništa. Ja sam držao neko predavanje nekom ekonomskom fakultetu u Kragujevcu državnom i pitao sam pun amfiteatar od nekoliko stotina ljudi, ko od vas posle studija hoće da ostane u Srbiji? Nije bilo, nije. Retko koja ruka je bila podignuta. Ali ti obilaziš Srbiju, držiš predavanja. Šta te ljudi najčešće pitaju? Pa kako je moguće da u vreme sankcija, bombardovanja, haosa potpunog, inflacije neviđene u istoriji, možda je bilo u Argentini veća, nemam pojma, da se tako nešto napravi. Samo red, rad, disciplina i vera u sebe i ono što činiš. Isi kono nekad duhom, mi smo, kada je onaj film, pričao si potresne scene. Nikada. Kad nisi imao razumevanje ni od bogatih ljudi, ni od političara, kad si ulazio u velike neprilike, kad si rizikovao i život čitave porodice. A šta ćeš, to je jednostavno bio jedini način, pošto smo se mi putujući po svetu osjećali kao tikva bez korena. Englezi, Francuzi, svi ostali su imali čitave ekipe ljudi oko te dece. Ja sam bio i kondicion, i teniski, i tata, i mama, i menadžer, i tako dalje. To je bilo strašno opterećujuće. Ali imali smo vrhunski cilj. I on i ja. A kad su Englezi ponudili da zaboravi da je Srbin, da zaboravi jednu izgubljenu bitku i da postane Englez i da će mu dati sve... Evo, i šta bi se dogodilo onda? Šta? Pa ljudi moraju da prestanu, pošto smo mi bili... Ajde, malo si me sada povukao, ali ti si majstor za te stvari. Tako ću i sad reći nešto što nikad nisam govorio. Mi smo bili kao porodice s jedne i s druge strane. Pa nema razlike nikakve. Mi imamo iste prijatelje. Mi imamo malo više kvadrata, imamo bolje automobile, ali imamo iste prijatelje. Iste prijatelje. I nema razlike. Razlika je ovde. Razlika je ovde. Ti koji besomučno jure za parama i trpaju
u jastuke i menjaju pare za zlatnike pa ih zakopavaju u dvorišta i tako dalje. Oni su siromašni ljudi. Ti moraš, moraš. To je moje iskustvo, eto, toliko i s jedne i s druge strane, da bivstvovanje na ovoj planeti u stvari nema svrhu. Ako nešto ne ostaviš za sobom. Kad si bio najponosniji na Novaka? Pa kad se rodio. Kad se rodio. Ali govorimo... On je bio prvo unuče u porodici, bio je voljen, mažen i pažen, miljenik. Bili smo svi okrenuti i ženina porodica i moja porodica. Nole je bio mažen, pažen, željen i voljen uvek. Ali je bio posebno dete, mislim. Posebno, eto, sad će neko da kaže, vidi ga, ovaj, opet hvali Novaka i tako dalje, nikad kraja. Ali, ispričat ću vam neke anegdote sa Koponika, gde smo radili, moj burazir je imao butike, a mi smo imali pizzeriju i palačinkarnicu i tako dalje. I on mu pokloni neku jaknu iz butika, a Novak ima jednu 3-4 godine. On mu kaže, pa neću, Gorane, da uzmem. Pa zašto? Pa ja sam ti stric, ja ti dajem. Pa ne, šta ćeš ti da prodaš ako to meni daš? Kao dete, tako malo. Kao dete od nepunih 4 godine. Pa mu onda donese loptu, on se igra sa tom loptom i odnese mu kad si izigrao. Pa Nole, ja sam ti to dao, nekaj kod tebe, kad mi bude trebalo, ja ću je uzeti. Pa ga onda pošaljem u Minhen sa nekoliko stotina maraka koje jedva skupimo i ja mu kažem, sine, tamo... klopa nije baš dobra, uzmi, ide u prodavnicu, kupi nešto za sebe. On kad se vratio posle par meseci, on je braći, sestrama, mami, tetkama kupio razne poklončiće od tih para koje sam ja dao da ima za trošak. Evo, pratio si Novaka svuda po svetu, na tribinama su bili i prinčevi, i kraljevi, predsednici država. I sad, kad su tebe predstavili kao oca Novaka Đokovića, šta si doživljao? Kako su ti se obraćali? Upodno si, zahvaljujući Novaku... Sa najvećim uvažavanjem. Šta su ti rekli ti veliki ljudi, kad su saznali da si Novako? Pa, svi su bili ponosni. Ponosni na njega, kao što smo i mi. On je jednostavno dečko za ponos. I otvara sva vrata. Džaba ti je da imaš ne znam koliko milijarde, ti ne možeš da uđeš tamo gde smo... ušli moja supruga i ja, zahvaljujući Novaku i njegovim rezultatima. Ne samo rezultatima, nego ponašanju. Prema svima i svakome. Prema protivniku, prema domaćinu, prema bol bojevima, prema invalidima koji sede u kolicima tamo, prema klincima koji skupljaju lopte, pa ih on sedne tu na klupu kod njega, pa piju sokić ili vodu zajedno. Pa prema tome kad sudija kaže dobra lopta, on poglede i kaže ne, nije dobra, nego je out i daje, iako je odlučujući poen, on to daje svom protivniku. Pa kad izgubi, na koji način se ponaša prema protivniku, izljubi ga, izgrli ga i kaže bravo majstore, bio si bolji od mene. Ko to radi sem Novaka? Ponekad možda neko uradi. Manje Novaku i svemu tome što sada govorite. Kažu da ne može dete da bude tako ako to nije ponelo iz kuće. To dete moralo bude vaspitano. I jedno je karakter deteta i nešto s čime se rodimo. Ali to o čemu sada govorite, to je moralo negde da se nauči. I ovaj razgovor i služi u neku svrhu svima onima koji gledaju da to može, da samo treba znati kako. Naravno da može. Naravno da može. Ali dete upija. Kažu da ono što nauči od 3. do 6. godine, to vodi kroz ceo život. Znači... Kad pravite... Kada nije bio ni broj jedan, jesam, imam dvoje deci, sve vas ovo pitam sa razlogom. Da, tako je. Znači, kad se prave deca, s decom mora da se radi i da se bavi tom decom. Jer, na drugi način, kada napraviš dete, a ne baviš se tim detetom, ti praviš delikventa od njega, ulica ga onda formira kao ličnost, a to nije dobro nikako. Ni za njega, ni za porodicu, ni za društvo u kojem se nalazi. A za to ne mora da se ima novac. Za to ne mora da se ima bogatstvo. Dakle, treba imati... Mi smo za 17 godina živjeli u 5 različitih stanova. E, to je pojma. 5 različitih stanova. I on imao pojma to do 17. godine. Kad je počeo malo da se širi ono, pa sam mu ja objasnio čemu se radi. I kako stvari funkcioniš. Pa normalno. E sad, da li su moguća prijateljstva na... vrhu svetskog tenisa. Govorilo se da Federer
stalno je nešto protiv Novaka. Nadal je prihvatio Novaka i ostvarili su jedan ljudski kontakt. Federer je dosta stariji od njih. Ta generacija Novaka i malo starijih od njega godinu dve dana i mlađih u godinu dve dana je u stvari generacija koja se strašno dobro razume i sarađuje među sobom i o svim pitanjima imaju konsenzus. Jedino sa Federerom to ide malo teže, zato što je on dosta stariji od njih i na neki način je mislio da svet počinje i završava se sa njim, zato što je nekoliko godina, 5-6 godina dok oni nisu stasali, on je u stvari nakrcao tolike titule i kad su oni došli, nažalost više, na njegovu žalost više nije bio toliko dobar i nije bio ravnopravno takmac njima dvojici pre svega. Jel posle svega Federer priznao Novaka? Pa jeste, jeste. On je dao neke izjave koje su sad i korekli. Pa dobro, to se dešavalo u početku, ali ta ljubomora... Stalno je on govorio, nešto mu je smetao u igri Novaka. Da to nije neki kvalitet, da je to... Pa ne, zato što je Novak imao problem sa duplom devijacijom desne nozdrve i sa alergijom na gluten. To dok se nije to ispravilo, svaki dugačak pojem je pravio problem njemu, razumeš? I onda je na nekom Davis Cupu u Ženevi, on ga je napao, pošto je Novak tražio medical. Međutim, kad se to rešilo, kad smo izbacili gluten iz ishrane, kad je on to uradio i kad je operisao nos u Milanu, sve se promenilo pozitivno i na stranu Novaka. Evo, na primjer, ja sam verovao i tako sam se ponašao prema njemu da uveče mora da pojede, treba da pojede parče mesa da bi nadoknadio svu onu energiju koju istroši u toku dana za vreme treninga. Međutim, sad je to neko novo vreme, on ne koristi te stvari, on se sad hrani zdravo, to je sada trend i... Ja bi se možda i umešao da vidim da nema snage, da se muči, da je neuspešan. Međutim, on je fantastičan u svakom pogledu. Jači nego ikad. Napadali su Novaka kad jedno vreme je bio van terena zbog povreda, zbog različitih stvari, kao da je to zato što je prestao da jede meso i što treba da se najede ćevapa. Ljudi su ovde kod nas govorili, ti si to čitao i po novinama, kaže treba ga vođevska i čvaraka. Međutim, sad kad je bio ovaj turnir, on je sve te velike tenisere odveo u Skadarga. Sad, šta je on tamo? Pa ono što jede. On niti pije, niti jede ono što... Čekaj, jer on jede roštit? Ne. Posle svega? Ne jede. Naravno da ne jede. Ne jede. Čekaj, ti si mislio da je to šteta što se ne vrati mesu, da nema snage? Ja sam mislio i na taj način sam se ponašao. Ali evo, to je sad neko drugo vreme. Čekaj, ti si shvatio da... Treba prihvatiti, a rezultat je merilo svega. Da je on bio u pravu. A svi mi koji smo ga terali da se vrati roštilju... Ja sam ti malo pre rekao da ga samo sada slušati i nećeš pogrešiti ništa. Dakle, rezultat je merilo svega, upravo to što je on toliko dugo broj jedan u svetu, dovoljno govori o svima ostalima i da to ne može ni da se namesti, da se previdi, da se slučajno dogodi. Mislim da su ovakvi razgovori jako važni za nadu, za edukaciju, za stvarne likove. Stvarno, on je samo živa legenda, ali zapravo tu je, znamo gde je, šta je i znamo ko su mu roditelji, koga je izveo na takav put. I svaka vam čast. Jeste, i on je potekao iz ove zemlje i ovog naroda. I on jedva čeka da se vrati u svoju zemlju i među svoj narod. Kad dođe vreme za to, on će to uraditi. On je, kažem, samo trenutno teniser, on je Srbin iz srpskog roda i svoju zemlju i svoj narod propagira na najbolji način da se god nađe u svetu. Mislim da će on svojim ponašanjem i dalje krčiti put tamo gde nikada nismo ni bili. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala, nije lako biti prvak sveta. Evo, trebalo bi da i u drugim oblastima se pojave neki ljudi u politici, ekonomiji, biznisu, koji će biti poput Novaka Đokovića i koji će dobijati svetske utakmice. Ima nad. To nam Novak dokazuje. Ja mislim da su naši klinci fantastični u svim sferama življenja i ima ih sigurno po svetu u razvoju, u svim tim sferama koje si ti rekao. Sad samo ih treba skupiti i dovesti u zemlju i zemlja bi procvetala u svakom pogledu. Upravo tako. Hvala. Hvala. To je taj novi patriotizam koji fali Srbiji.
Hvala. Hvala vama. Idemo na pauzu, pa se vraćamo.